stvarno radiš da bi sad svađao s njim? Ne, slušam, ja sebi hoću kažem samo kraj ovog iskreno. Pitate gdje su se, ako su pričali za stolom, jesu za stolom pričali? Ne, ja prema tebi neću biti... A pričali su! Ja majke na ljuci na tebe! Neću, neću, si rekao bre! O budale je. Ali, a nemoj da se slaga. O budale je, ti sunce. Čeka da podese Miljani stvari, one onde, molim te. Plače mi već 20 minuta da joj odnesem stvari. Sad čekaj, molim. Ti imaš pravo nešto da mi kažeš. A krivo si od mene da si pričao s ovom juče, da? Ti meni nešto pričaš sad. Šta sam pričao? Ti meni nešto pričaš. Aj pričaj šta sam pričao. Ovako ste pričali opet, da. Juče. Što ne za stolom, nego kad nisam bilo u tom prisustvu. Aj se skloni. Ti misliš da ja ne znam? Idi pitaj šta sam pričao. Koga da pitam, bre? Pitaj ko je kome prišao, bre. Koga da pitam? Ko je kome? Onda tebi. I šta, pričao si? I pričao si, ja. Pitaj šta je pitala. I pričao si. Normalno sam pričao. Pričao si. Da. I? Šta i? I? Pitaj o čemu sam pričao, bre. I? Šta, o čemu si pričao? Neću pitam nju, pitam tebe. O čemu? Šta misliš? O čemu? O čemu si rekao? Jesi izabrao? Šta sam izabrao?